Poštovanje, dragi posetioci, evo sada se nalazim u jednoj firmi koja se bavi prodajom luksuznih vozila, tako da ću moći da vam opišem neka vozila, to jest ukratko da vidite šta oni prodaju i čime se bave, to jest kakva vozila imaju. Evo jednog McLarena, koji je u prirodi veoma mali auto, veoma nizak. Spram moje visine vidite koja je visina tog auta. Boja je fantastična. Nebo plava, nežna. Felne 20-tice, niskoprofilna naravno, radi aerodinamike i lakšeg probijanja pri velikim brzinama kroz vazduh, manjeg opterećenja vazdušnog. Auto ima te spoilere, kakve vidite, hladnjaci i sve ostalo. Auto je veoma, veoma nizak. Kod nas pitanje gde biste mogli da ga vozite. Sedišta su sportska, duboka, da pri krivinama ne biste ispadali iz ležišta, ali to je vozilo koje je pravljeno baš za takve neke uslove vožnje. Tu su turbine, motor. Toliko za sada.